Uvek sam kontra od onog što bi drugi hteli. Hrabra da uradim što drugi ne bi smeli. Kažu snašla bih se i u svemiru sama. Još više divlja prema onim što bi da me krote. Umem da produžim i da skratim živote. I živa vatra i totalno hladna. Uvek sam kad je teško još jače iz inata. Idem zbog ljubavi kroz zatvorena vrata. Ako je život igra, u toj igri sam glavna. I da popijem i da opsujem. I da isplačem i da isplatim. Ali na dobrotu uvek duplo uzvratim. Revolucija, ako želiš promene, da te sunce ogreje, da te pokrene. Evo, nek se zna, ja ću biti ja. Pitaću te prva, udaj se za mene. Revolucija, ako tražiš devojku preko pune linije što zna da pretiče. Revolucija, voleću te ludački, neka ljudi pričaju, to me ne dobro. Revolucija, 21. vek, otruj se sa mnom, bit ću ti lek.